Na član 14. amandman je podneo poslanik Nemanja Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici, evo još jednom smo bili svedoci kako je Boško Obradović maestralno odigrao za režim. Uostalom, zbog toga ste i poništavali izbore na 15 biračkih mesta da bi imali ovakvu vrstu usluga. Međutim, nećemo dozvoliti da se promeni tema, a glavna tema je ono što režim Mila Đukanovića radi srpskom narodu i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori. To što nije pokušano čak ni u tursko vreme, ni njihovo carstvo nije otimalo crkve na takav način, ni ustaška Hrvatska i NDH nekadašnja, kada kažem ustaška Hrvatska, mislim na ovu današnju, ni oni nisu donosili takve zakone, iako su pokušali da formiraju neke paralelne i kanonski nepriznate pravoslavne crkve, ali režim Mila Đukanovića to danas radi. Kolika je njegova sramota što to radi, tolika je sramota i vas koji ćutite, i sada vidite da je bilo malo više pameti jutros da ste poslušali kada sam o ovome govorio, možda do ovoga incidenta ne bi došlo. Možda vam ne bi na taj način bio potreban. Bolje je, dame i gospodo, naknadna pamet nego nikakva, i to što pre shvatite, to će bolje biti i nama i građanima Srbije. Dakle, vi ovde sad se ređate jedan po jedan i govorite kako je strašan taj Boško. Meni uopšte nije strašan i mi smo na vreme rekli ko je on i šta je, ali pogledajte, vas je ovde skoro 200. Nas radikala je 20, ali nikada ne bismo dozvolili da nam nalupa šefa poslaničke grupe kao što je to uradio. Zaista, ovo nema nikakve veze sa vašim amandmanom. Možda ga niste ni pročitali kad je neko napisao, pa vas to oslobađa odgovornosti. Na član